Za Kurtija Srbi na papiru ne postoje. Litijum je u Srbiji veoma emotivna tema. Bas sačuvao stari duh. Šibicari, nosači i beli. EPS truje Srbiju ugljen monoksidom. Ovo su naslovi koji su se ovog ponedeljka našli na naslovnim stranama dnevnih novina. Njih ovoga jutra prilistavamo i komentarišemo u društvu novinarke Ruže Ćirković. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. I svakako da je sednica parlamenta na kojoj se diskutuje o rebalansu budžeta nešto što je glavna tema prethodnih dana. Ono što smo čuli od ministra financija je da za prvih 8 meseci imamo 132,5 milijardi dinara veće prihode i hoćemo da ih rasporedimo onako kako je najpotrebnije, imaćemo dodatne investicije. Kako vama zvuči ova činjenica i ovo što je ministar obrazložio, rekavši da ovakav rebalans budžeta nam daje prostor za ubrzano razvijanje naše ekonomije? Ovako, Srbija, i kao što je potvrdio i Fiskalni savjet i drugi stručnjaci, ima rast prihoda i čak se ocenjuje da je Ministarstvo financija konzervativno procenilo rast prihoda za ovu godinu, da će oni biti veći. Međutim, rast budžeta je veći od rasta prihoda za 1,66 milijardi. Ukupni rast budžeta je prema ovoj nominalno je, koliko sam ja zračunala, 130-140 milijardi rast, ali Fiskalni savjet tvrdi kada se pogledaju sve stavke da je 1,7 milijardi evra. Znači, to je jedan visok rast budžeta. Najveća slabost ove rasprave u Skupštini, što je tako važno, dakle, budžet je najvažniji dokument u jednoj državi, preko njega se prelamaju sve njene politike. Ako ga pažljivo čitaš, tu možeš vidjeti mnogo toga o svakoj drugoj politici države. Šta vi vidite? Pa, mislim, kako kažem, koju god stavku pogledate, vi možete vidjeti kakav stav ima država prema zdravstvu, kakav prema socijali, kakav prema razvoju, ako ga pažljivo pratite. I zato on zaslužuje. U nekim državama imate prvo čitanje, drugo čitanje, treće čitanje. To se raspravlja, znači, mjesec, dva o budžetu. Naš se budžet poslednjih godina donosi po hitnom postupku. I ja moram da kažem da je meni bilo čak smešno, pošto je predsjednica Skupštine svako malo opominjala opoziciju da što više diskutuju o budžetu, da će sednica o litijumu biti sve dalje, pa mene podsjetilo to na vreme kad sam ja bila mlad novinar, pa je onda bilo samoupravljanje i svaki čas je firma u kojoj sam ja donosila neke samoupravne sporazume i uvek smo o njima glasali pred isplatu plate i onda su nam rekli ako ne izglasate ovaj sporazum neće biti, može se isplati plata. Tako mi je bilo smešno kad god je ona to pominjala. Prvo, znači, to što dolazi pod hitnom postupku. Druga stvar, što i poslanicima opozicije i poslanicima vlasti da nije odgovaralo da raspravljaju o suštinskim stvarima u budžetu, nego su dve trećine vremena koristili za međusobne neke obračune. Meni je interesantno da ja slušam šta oni jedni u drugima misle. Onda se pokaže na kraju da neke stvari činjenično nisu tačne. Onda to tako. Uglavnom, znači, to je velika slabost toj rasprave, što ona bila po mom mišljenju zbrzana i neozbiljna. I druga stvar što je ostalo javnosti nejasno, najvažnija stvar u ovom rebalansu je ogromno povećanje sredstava za izgradnju tih objekata EKSPA i naročito sporan taj nacionalni stadion. Ja recimo ne poznajem nikog ko taj projekat odobrava. Da, i ekonomisti kažu da je upravo sada rast deficita prouzrokovan u stvari projektima EKSPO, nacionalni stadion i investiranjem u Rafale. Šta bi od ovih investicija, sve to kaže ministar da će to sve ubrzati rast, koliko vremena je potrebno da bi se napravila procena i da se kaže i proceni, pa dobro, EKSPO će vratiti novac ili nacionalni stadion će vratiti novac? Dakle, ovako, najviše su, znači, od 197 otprilike milijardi evra koliko je taj rast rashoda. Najviše ide, dakle, za taj EKSPO i on je, rashodi za EKSPO su povećali sa 340 miliona evra na 710 miliona evra su rebalansom povećani i drugi taj rashod je za te Rafale 450 miliona evra. Što se tiče tih Rafala, to je kao stvar odbrambena i o tome nije mnogo, kako vam kažem, svi se ustežu da o tome mnogo raspravljaju, pošto se svi naoružavaju, svi uvode taj obavezni vojni rok. Dakle, oko toga nije bilo gotovo nikakve ozbiljne rasprave i pitanje je da li naša zemlja to nabavlja što želi ili što ima neke geopolitičke pritiske, nije važno, ali ova stvar oko tog EKSPA je zaista zasluživala malo veću pažnju.
I postavljam... Na što treba obratiti pažnju? Evo ovako, naš ministar, prvo se država Srbija zadužuje pod vrlo visokim kamatama da bi finansirala taj projekat. Te kamate su 8-9% kod poslednjih zaduživanja. Druga stvar... Šta bi bilo realno, na primer? Ja, pa ne, mislim, vi se zadužujete po onoj kamati po kojoj možete, nema tu realno, nerealno. Po tržišnoj kamati se zadužujete. To je jedino moguće, ondru, nije da su oni izabrali neku kojim daje nepopularnu kamatu. Pa, mislim, šta ja znam, mislim, to ne možete nikada utvrditi, ima i toga, ali ne verujem da je to, dakle, to je tržišna kamata koju smo i pratili, koju smo mogli, tu smo dobili, ali su ulaganja na taj projekat veliki, ministar stalno ponavlja, dakle, i on je izbjegavao da o tome jako mnogo govori, stalno je govorio o rastu plata, o rastu penzija, to je ponavljao nekoliko puta, umjesto da nam to objasni, jer ga od države računa da će porasti bruto društveni proizvod, međutim, to nije sigurno i to se čak ne može sa najvećom pouzdanošću ni predvideti da će bruto društveni proizvod rasti toliko koliko će rasti, znači kamate koje mi moramo vraćati za te projekte. Prvo imamo nesigurnu geopolitičku situaciju, ja moram kako plastično da objasnim, nije jasno da li ćemo mi moći da izvozimo, recimo Nemačka je u velikoj ekonomskoj krizi, njen će bruto društveni proizvod ove godine da padne. Ja mislim, prošle godine mi nismo, ja sad nisam pogledala, prošle godine nama nije pao izvoz u Nemačku, to je istina za razliku od Hrvatske koje su neke sektori imaju dosta izgutali zbog te krize u Nemačkoj. Mi još tu... Ali to je, mi smo jako vezani za Nemačku. Nemačka je ključna zemlja Evropske unije. Ako ona pada, ona vuče sve za sobom. Mi se stalno, ja moram napisati tu neku digresiju, stalno nam govore da moramo da diversifikujemo svoje nabavke energenata, a mi smo se potpuno usmerili u izvozu na Evropsku uniju. Ukoliko ona pada, mi padamo s njom i tu bi isto mi morali nešto da razmislimo. Dakle, nije nam objašnjeno šta će se dogoditi, šta je plan B, šta će se dogoditi ukoliko bruto društveni proizvod ne bude rastao očekivanim tempom u odnosu na ovaj, dakle, u skladu sa ovim ulaganjima. To nam nije objašnjeno i to je veliki rizik, ja mislim. I Srbija ima jako velike kapitalne investicije. A da li su to obećanja o BDP-u sada na osnovu postojećih parametara realne? Da, da, da. Da, mi imamo solidan razvoj bruto-društvenog proizvoda među najvišim u Evropi, to je istina. To je istina. Ali, kažem, onda te klimatske prilike, onda je politička situacija se u Evropi menja, menja se politička situacija očigledno u Americi. U Evropi pobeđuju te desne stranke koje će imati svoj odnos prema protekcionizmu ekonomskom, koje će imati svoj odnos prema ovim klimatskim promjenama. Tu će biti, čak i ako one ne formiraju vlast, one vrše pritisak na politiku, kao što naša opozicija o diskusijama vrši pritisak na vlast, pa ona vuče neke poteze koji nisu ni racionalni, niti bi ih inače vukla, pa onda u Americi čak i ako ne pobedi Trump, bit će tu nekih promjena i tako da... Da, e sad se postavlja pitanje, dakle, da li bi sada, ukoliko se, to jest država se odlučila za ove dve velike investicije za EXPO, s tim da smo čuli u nekoliko navrata od samog predsjednika da to nije samo EXPO, nego da je to, da se EXPO zove nešto što je mnogo širi pojam, a to su i investicioni, to jest infrastrukturni projekti, putevi i sl. Tako, Srbija je, znači, dobila mali EXPO, znači imate veliku izložbu i malu, mi smo dobili malu izložbu koja zahteva od nas po ugovoru sa tim od koga to dobijamo, 25 hektara. Na 25 hektara mi ćemo je praviti na 250, znači samo inicijativno. To je ovako jedan malo megalomanski projekat i ja kažem, rizik da li će on, je veliki, da li će on dati efekte. Da, nacionalni stadion. Pa ja mislim, ja kažem, ja ne poznam nikog, čak i onih koji vole fudbal, ko taj projekat odobrava. Kome to baš sasvim jasno i to je bilo... I tu postoje najave da bi nas to svrstalo među zemlje koje mogu da budu domaćini velikih sportskih takmičenja. Od kojih može se zaraditi. Eto, pitanje da li ćemo da ih dobijemo, eto i to je isto kao pitanje da li ćemo da ih dobijemo i da li će se on isplatiti toliko. Ne znam koliko traju ta takmičenja, nećemo mi svake godine dobijati. E sad, hajde da se osvrnemo na onaj segment od kog ljudi žive. Dakle, ministar financija je najavio više novca za podsticanje nataliteta, poljoprivredu, zdravstvo, prosvetu. Međutim, mi i pored toga imamo štrajkove. Za sredu je najavljen štrajk prosvete, vaspitači, nastavnici, profesori. Juče su bili poljoprivrednici. Hoće li ovaj rebalans i ima li dovoljno novca u ovom rebalansu da umiri nezadovoljne?
Pošto ja znam, naše prosečno gledano, naša realna plata raste. Znači, realna plata raste. Međutim, ja ću da kažem da treba biti vrlo oprezan sa tom prosečnom platom, pošto 50% ljudi, kao što je poznato, imaju tu medijalno, ispod te medijalne plate, znači ispod 176.000, ne znam se sad vidjela koliko je ona otprilike, ispod te plate, a cene hrane na tu kategoriju stanovništva jako mnogo utiču. Znači, cene hrane, one su posljednjih godina dostigle na nivo, one sada se smiruju te cene, one ne rastu više, ali su one na jednom ogromnom nivou, tako da porodici četvoročlanoj treba 30.000, na najmanje 30.000 samo za meso, mislim, toliko je to meso skupo. Ja hoću da obratim pažnju na jednu činjenicu. Dakle, plate jesu realno rasle, prosečne plate. Ali platežna moć je... Ali, pa, vam realno raste plata, da, pitanje je šta vi trošite. Ako ste vi u nekoj kategoriji višoj, vi, recimo, pale su cene, ja stano to govorim, pale su cene godina, padaju cene avionskih karata. Ako ste vi osoba koja mnogo leti avionom, vi kompenzujete, znači, troškove koje imate na drugim mestima tim troškom. Onda su pale cene neke telefonskih opreme, kompjuterske opreme, šta ja znam, ako ste vi osoba koja ste u toj oblasti, znači vi imate drugačiji odnos prema ovom rastu cena hrane nego što ima osoba koja, znači, šta znam, 60 ili 70% svojih prihoda troši na hranu. Država, znači, isto tako postigla, to moram da pozdravim, to je jako teško, da su plate, odnos između plate u javnom sektoru i u privatnom sektoru je sada, znači, plate u privatnom sektoru su u javnom sektoru za 5% veće od plata u privatnom, dok su nekada bile 10 i 12% veće. Ali ja hoću da obratim na jednu stvar pažnju. I drugo, ta medijalna plata kod nas u Srbiji je u odnosu na prosečnu platu mnogo niža nego u regionu. Tamo je preko 80%, a kod nas je tu ispod 80%, što od meni, ja izvlačim iz toga zaključak da su razlike između onih koji imaju najniže plate i onih koji imaju najviše mnogo veće nego u zemljama kod nas. Da, veća razlika između bogatih i siromašnih. Da možda, dakle, da možda cene hrane pogađaju neku kategoriju stanovništva i tu veću kategoriju stanovništva nego što bi govorili prosjeci, meni pokazuje podatak na koji država nije mnogo obratila pažnju, pa ni ministar, a možda i ne treba ministar turizma, pošto je o julu mesecu, kada svi ljudi idu na godišnji odmor, ove godine su bile ogromne vrućine, kod nas je drastično pao broj domaćih turista. I to u svim, i u banjama, i na planinama, i čak i u ovim gradovima, kao što su ovi veliki gradovi. To meni govori da možda neko kaže da su možda otišli ljudi na more. Sad kažu da ni ove zemlje koje su gde naši ljudi idu na more, nisu baš osetili. Znači, naš turizam je to kompenzovao rastom stranih turista, to je istina. Ali za mene je to pitanje zašto su naši ljudi propustili da odu na godišnji odmor. To je kod nas gotovo mantra da ideš na godišnji odmor. Znači, u julu je pad domaćih turista u našim turističkim mestima bio skoro 11%. Hoćete da kažete da je to pokazatelj da ove godine ljudi nisu imali mogućnosti da odu? Ili su se zbog nečega uplašili, ili ima jedna ozbiljna kategorija ljudi koja nije mogla sebi to da priušti. Dakle, prosek treba biti pažljiv sa tim prosekom, koji, znači, prosečno naše realne plate rastu. To je istina. Da. I hajde da se osvrnemo i na to, evo, na cene hrane. Juče smo imali protest u Novom Sadu. Spomenuli smo poljoprivrednike. Oni su govorili, žele da otkažu, da ukažu na to koliko je nabavna cena pojedinih proizvoda, a koliko mi to plaćamo. Pa se tako moglo vidjeti da otkupna cena mleka 40 dinara, dok se u marketima plus 100, znači 140 dinara to mleko košta. Najavili su danas i blokadu puta kod Tavankuta poljoprivrednici iz Subotice. Ko tu zarađuje? Pa verovatno trgovci zarađuju, ali sem toga ja moram da kažem da i ta rasprava o poljoprivredi i uopšte odnos budžeta i države poljoprivredi za mene isto upitan. Ja nemam što da kažem, to je fiskalni savjet izračunao, ministar je ne više puta to insistirao na tome da su sredstva za poljoprivredu povećena 18 milijardi, ali pošto su u budžetu smanjene u odnosu na prošlu godinu 13 milijardi, pa smanjeno je za ruralni razvoj 3,5 milijarde, i ja
bi sad očekivala, pošto su vremenske prilike takve da je položaj poljoprivrede katastrofa, ja bi očekivala da na mesto ministra poljoprivrede bude neki lav. A ja moram da kažem da sam iz cele rasprave o poljoprivredi u ovoj skupštini zapamtila jedino opaske koje je ministar pravio na opozicione stranke, da su oni razna agregatna stanja, DOS-a i tako, što je za mene prilično neozbiljno. Suše su takve bile ove godine, u nekim krajima, bar onim koje ja poznajem, da zaista poljoprivreda zahteva, možda posebnu sednicu, mada ja ništa ne držim mnogo da bi neka sednica nešto donela, ali svakako posebnu pažnju. Koliko će biti potrebno za sve ono što donosi zimska trpeza? Pa ne znam, ali sad ja hoću da skrenem pažnju da je Istarski republički zavod za statistiku neki dan objavio da je pad proizvodnje pšenice u Srbiji ove godine 16%, a kukuruza se očekuje preko 18%. Zašto se? Je li to odustajanje od poljoprivrede? Možda, a moguće da, pošto cene pšenice drastično padaju na svetskom tržištu zbog velike ponude iz Ukrajine i Rusije po niskim cenama, moguće da je i to razlog, ali verovatno i ove suše. Da, malo pre kada ste... Znači, ovo je drastičan pad, mislim... Da. Kukuruz je suša pogodila, to je evidentno. Malo pre kada ste spomenuli o tome kako je potrebno da malo diversifikujemo naš izvoz, pa ste spomenuli koliko je pametno i upitali ste se koliko je pametno računati na Evropu, da se osvrnemo na jedan izveštaj koji je predstavio poznati italijanski političar i veliki ekonomski stručnjak Mario Draghi. On je naveo da Evropa mora da ulaže dvostruko više novca nego što se ulagalo u obnovu posle Drugog svetskog rata da bi se zaustavilo ekonomsko opadanje kontinenta. Šta se to dešava sa Evropom? Je li potpuno izgubila trku sa Kinom, sa Istokom, sa Amerikom? Dakle, Evropa je bitku sa Amerikom izgubila, a Kina joj diše za vratom i po mom mišljenju... Kome diše za vratom? A Evropa Kini ili Kina Evropi? Kina Evropi. Mislim, ona je... Recimo, ja moram da kažem da ključna zemlja Evropske unije, kao što sam već rekla, je Nemačka, a ključna industrija u Nemačkoj je automobilska industrija. Mislim da je Kina već tu Evropu pregazila. Da je Evropa zakasnila sa... prilagođavanjem svoje automobilske industrije. Kao što vi znate, poslednjih dana se iz dana u dan objavljuje da je najveća, najvažnija firma nemačka Volkswagen u ogromnoj krizi i oni kažu da prvi put za svog 90-godišnjeg postojanja će početi da zatvaraju fabrike u Nemačkoj i njihov direktor je na pošto je tamo zbog toga velika panika, oni imaju, njih zovu kao istočno-nemačko preduzeće Volkswagen, pošto oni imaju moćan radnički savet, taj Betriebs rad, i sad je taj otišao 30 godina, je bio neki Bernd Osterloh, njega, on je bio jači, on je smenjivao direktore Volkswagena i tamo je velika pobuna zbog zatvaranja fabrika i oštrog smanjivanja radnika, i sad taj njihov direktor Oliver Blume je na više puta tamo rešetan zbog toga i on je na kraju odgovorio ništa kao njima ne fali, ali tržišta nemaju. Tržište su osvojili njima Kinezi, to ona perspektivna tržišta. Najperspektivnija su tržišta ona koja imaju šansu da rastu, gde su sad niska kupovna moć, znači one moraju da rastu kao što je Južne Amerike, kao što je Afrike, kao što je rusko tržište. Na ruskom tržištu sada novi automobili, 70% su Kinezi, u Južnoj Americi tako tome slično. Dakle, Evropa je u velikoj ekonomskoj krizi i to je Mario Draghi konstatovao i sad je njena opsesija da pojača svoju konkurentnost, ne samo ekonomija, ekonomija je ključna, ako je ona ekonomski pala, onda i drugim sektorima ona ništa ne znači, nego i svim ostalim, i u politici, i u tehnologiji i tako, ali to će biti vrlo teško. Da, ono što on isto navodi, kaže da Evropa mora da obezbedi i domaće i strano snabdevanje sirovinama poput litijuma i to je onda ono što... Sad ću kažem što Evropa ima dve ozbiljne mane koje su teško izlečive, sirovinski je tanka, ona je sirovinski tanka, znači ona te retke metale i te metale neophodne za visoke tehnologije, ona na svojoj teritoriji nema skoro. I drugo, demografski je tanka i ona to pitanje, jedno ni drugo pitanje, po mom mišljenju, ne uspeva da reši. Rešava i stalno pogrešnim metodama. Do sad je Evropa kao zapad ceo rešavala ta pitanja stalno nekome preteći, nekoga kažnjavajući, a sad
te sankcije koje Evropa uvozi svakome ko bi mogao da joj bude konkurencija, ona pokazuje njenu slabost. Za mene je, pravo da kažem, jedna od najvećih, isto velika slabost Evrope, to što je ona prinuđena da zabranjuje druge medije, drugih znači svojih ideoloških konkurenata, jer ako je, kako kod nas stalno neki ponavljaju, kao njihove su zapadne vrednosti, koje su sve pale, recimo u Gazi, one su superiorne. Ako su superiorne, zašto se ti bojiš ako neko o njima laže? One su superiorne na delu. I sad Mario Draghi tu predlaže 800 milijardi evra da Evropa uloži, recimo Evropa kasnije u digitalizaciji u odnosu sa Amerikom, a o veštačkoj inteligenciji verovatno i u odnosu sa Kinom. Mi za Kinu ni ne znamo tako šta se tamo dešava, jer kineska, recimo, automobilska industrija, onda je hrupila odjednom i osvojila tržište i sad oni nastoje njih da zaustave sankcijama i zabranama, što je potpuno nemoguće. I sad on kaže, Evropa treba da uloži 800 milijardi evra, to je Evropska unija, ona nije u stanju to da skupi, jer je ona država, nije ona država jedna koja može, mislim, kod naš predsjednik može da odluči da poveća investicije na 6 milijardi, enormno povećanje investicija, Ursula von der Leyen ne može to da odluči. Neke tri velike države, kao što je Nemačka, već je rekla ne. Pošto je Mario Draghi jedna od opcija da se zajedničko zaduživanje, kao za vreme korone, Nemačka odmah rekla dok ne dolazi u opciju. Oni neće da se zadužuju zajedno sa državama koje su prezadužene. Tako da je veliko pitanje da oni mogu da sprovedu taj program koji on... A inače, znači, opsesija Evrope je konkurentnost i sadašnja Evropska komisija je bazirana, osnova i, mislim, sklopljena na toj obsesiji. Da, ono što takođe se navodi u ovom izveštaju, kažu trenutno nema aktivnih operacija rudarenja litijuma u Evropskoj uniji, ali do 2030. godine 5 do 10 rudnika je planirano da se otvori. Pa dobro, planirano je i sad ja kažem, ovo pobeđuju te desničarske stranke, one nisu tako osetljive prema ekologiji i moguće, Nemačka recimo, ja mislim da oni i Portugalija imaju najveće rezerve u Evropi, oni imaju 2,6 miliona, mi 1,2, ali ja pitanje je, tamo je isto jak, to je ipak zeleni pokret, da li će oni to dozvoliti, to ćemo da vidimo tek. Ali se kao priprema, ali od priprema do realizacije može proći mnogo vremena. Istina je, kažem, da pobeđujete desničarske stranke, one nisu tako, naročito nisu za taj ekološki fundamentalizam, a nisu ni osetljive mnogo za, više su, znači, za profit i za ekonomski napredak. Da. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.